Thank you.
Thank you.
Dobro veče, Azanjci moji i svi prijatelji koji ste došli van Azanje večeras u Azanju na Trnovu, petku i 24. manifestaciju Dani Azanjske poveče. Molim vas jedan aplauz za Kud Abrašević iz Smederevske Palanke. Kud Abrašević je zaista jedan veliki reprezent naše opštine i Srbije i ja im se ovom prilikom zaista najsrdačnije zahvaljujem što su ovde večera sa nama u Azanji i što će u budućih sat vremena svojim koreografijama zaista ulepšati manifestaciju Dani Azanjske pogače. Moram da vam pre svega kažem da smo se potrudili da ove godine ne dozvolimo da prosto 24. manifestacija Dani Azanjske pogače, s obzirom da prošle godine i nismo je organizovali iz poznatih razloga, ali smo onako sveli na nek malo manji nivo da bismo se pripremali za sledeću jubilarnu 25. gde će u nekoliko dana iduće 25. biti. Moram da vam kažem i da vam prosto srdačno prenesem čestitke i pozdrave predsjednika opštine Smederevska Palanka, koji zaista večeras nije mogao da bude sa nama, ali vas je sve pozdravio i jednostavno zahvalio se što je Azanja uvek ovako kada su u pitanju negovanja običaja i tradicije raspoložena i što se okupljam u ovakvom broju. Ono što osim manifestacije moram da kažem da je naša Azanja, naša opština i sami vidite ovih dana u jeku punom gradilišta na sve strane, u čitavoj teritoriji opštine Smederevska Palanka. Ovih dana vidite da gradimo put Palanka Glibovac, Azanja Selevac, a moram i da vam kažem da znate da ćemo osim toga raditi i druge ulice i druge puteve u našoj Azanji, tako da očekujte, osim toga što se radi magistralni put, radit ćemo i neke druge ulice u našoj Azanji. Ono što je jako bitno da znate i da vam kažem, i to želim večeras ovde s vama da podelim, mnogi ne znaju, neki znaju, a to je da će Azanja prvi put u istoriji, u svom, od kako postoji, dobiti kompletnu kanalizacionu mrežu, dobiti fabriku za proizvodnju i prečišćavanje otpadnih voda. O tome smo samo mogli da sanjamo, o tome su mogla samo da sanjaju ova deca mala, jer prosto niko to nije mogao da očekuje, ali uz veliku podršku i pomoć predsednika Srbije Aleksandra Vučića za opštinu Palanku i za našu Azanju dobijamo kanalizaciju, dobili smo put i dobit ćemo i više puteva. Danas je na manifestaciji Dani Azanjske pogače bilo oko 50-ak pogača i mi smo zaista zadovoljni, nismo ni očekivali da će ovaj broj biti, s obzirom da mi dobro znamo da nekada je bilo i oko 80 i 90 pogača, ali su dolazili mnoga udruženja i društva sa strane i prosto to je bilo očekivano da veliki broj pogača bude. S obzirom da su naše domaćice iz naše okoline, iz naše opštine ovde bili, mora da se zahvalim udruženju Mezul iz Vlaškog Dola, naravno udruženje Stanoje Glavaš iz Glibovca i udruženju žena iz Selevca koje su zaista bile ovde s nama i hvala im, jedan aplauz za sve njih. A posebno jedan aplauz za naše domaćice koje su zaista svake godine ovde i radile i učestvovale i mesile pogače i zaista pokazale koliko imaju vredne i zlatne ruke. Zahvaljujem se opštini Smederevska Palanka kao glavnom pokrovitelju ove manifestacije i naravno onim sponzorima koji su nam pomogli da ova manifestacija što uspešnije bude i bolje. To je naš KIS Slaviša Pantelejić, aplauz za Slavišu. Jedan aplauz zaista molim vas za Vesna Sokovi, Azanja proizvodnja sokova, veterinarska stanica Rašić i naravno Zoki Bela tehnika iz Azanje, trgovinska radnja i radnja Štek našeg Nedeljka Markovića, mladog privrednika koji je odskoro i on kao
trgovinska radnja radi. Ja ću sada pročitati na građane i na građane molim da dođu da preuzmu diplome i nagrade. Prvo mesto za modernu pogaču osvojila je Milosavljević Jadranka. Aplauz za Jadranku. Obzirom da je komisija do kasno radila, ne znam da li je tu Jadranka. Jadranka ima, osim što je osvojila prvo mesto, dobila je nagradu Zoki Bela tehnika i ovo će pripasti Jadranki za prvo mesto. Prvo mesto za izvornu pogaču Dragani Miljković. Da li je tu Dragana Miljković? Draganu Miljković, Zoki Bela tehnika je poklonio nagradu. Za prvo mesto publike, gde je publika glasala, prvo mesto je osvojila Milojević Zdenka. Zdenka, tu jeste? Domaća radinost, za domaću radinost prvo mesto osvojila je Jakovljević Mirjana. Molim tetka Miru da... Inače, za domaću radinost nagradu je obezbedila Vesna Sokovi-Azanja. Tetka Miru, čestitam. Hvala vam. Tako je trgovinska radnja Štek i Zazanje odvojila jednu vrednu, izuzetno vrednu nagradu i oni su zamolili da nekome od najmlađih učesnika ova nagrada pripadne. Nagrada nije mala, nagrada je 10.000 dinara u kešu, u iznosu, s obzirom da je jedan od mlađih učesnika, muški učesnik, doneo pogače, i to dve pogače koje su izuzetno dobre i kvalitetne. To je Milojković Miloš. Zahvaljujem se nagrađenima, još vas molim za jedan aplauz za nagrađene. A vama, dragi moji Azanjci, dragi prijatelji koji ste došli u Azanju večeras da podelite s nama svu ovu lepotu kad su u pitanju i pogače i ovaj kulturno-umetnički program i kad je u pitanju domaća radinost, se zaista zahvaljujem svima vama, želim pre svega dobro zdravlje, puno uspeha u životu i da budete uvek veseli i nasmijani. Hvala vam svima i uživajte u programu Kulturno-umetničkog društva Abrašević i Smederevske Palanke. Hvala vam.
veselo, čume velo, da se na veselo, na veselo, da nam dođe sir i thank you.
Thank you.
će go kupim, ako nema, ako nema će go kupim, će go kupim, jundi mi je, će go kupim, jundi mi je, će go kupim, će go kupim, jundi mi je, će go kupim, će go kupim, jundi mi je, jundi mi je, džam se slije, jundi Thank you.
Thank you.
Thank you.